U centru Sremske Mitrovice posetioci su imali priliku da se upoznaju sa jednom od kampanja Agencije za bezbednost saobraćaja, kao i svim važnim pitanjima u vezi sa odgovornim i bezbednim ponašanjem u saobraćaju, da se informišu o značaju korišćenja sigurnosnog pojasa, vožnjom pod dejstvom alkohola, kao i posljedicama upotrebe mobilnog telefona u vožnji. Kažete nam koji je cilj značaj ovakvih karavana i koliko često ih pravite? Karavan bezbednosti je samo jedna od aktivnosti koje realizuje Agencija za bezbednost saobraćaja. Naime, cilj ove manifestacije je da se još jednom skrene pažnja o svakodnevnim problemima u saobraćaju i isto tako sa snažnom porukom bezbednost počinje sa vama. Dakle, svako od nas, učesnika u saobraćaju i svih ovih posetilaca, treba da se zapita da li činimo sve što možemo da bismo bili bezbednije u saobraćaju. U tom smislu, ovi mladi ljudi ovde imali su prilike da vide kroz performans na koji način izgledaju povrede u saobraćaju. Ovi mladi ljudi koji su našminkani ovde profesionalno ukazuju na ozbiljnost povreda i to je ono što želimo da naglasimo, da u bezbednim uslovima možemo da razmišljamo o posledicama. Zato je važno da i državni organi kao što je Agencija za bezbednost saobraćaja, ali isto tako i lokalne samouprave, u ovom slučaju grad Sremska Mitrovica, da učinimo svi zajedno sve što možemo kako bi mladi pre svega bili bezbedni. Želim da naglasim dobru saradnju Agencije za bezbednost saobraćaja i grada Sremske Mitrovice u prethodnom periodu i kroz edukaciju mladih, ali isto tako sve naše zajedničke aktivnosti na povećanju bezbednosti dece, starih lica, traktorista. Nadamo se da će u budućnosti da doprinese da se brojke stradalih u saobraćaju smanje. Moramo da napomenemo da je u odnosu na isti period prošle godine sa današnjim danom 60 lica manje poginulih u saobraćaju, oko 500 lica je manje povređenih, isto tako značajno imamo manji broj saobraćajnih nezgoda. Očekujemo ove godine da postignemo istorijski minimum što se tiče broja stradalih. Moram da kažem da takav rezultat ostvarujemo isključivo zajedništvom, zajedničkim aktivnostima i saradnjom, pre svega i sa medijima, ali isto tako sa kompletno svim subjektima bezbednosti u saobraćaju. Dobra saradnja lokalne samouprave grada Sremska Mitrovica zajedno sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i u prethodnom periodu su kroz niz edukacija mladih sprovodili zajedničke aktivnosti na povećanju bezbednosti lica. Čast mi je da je grad Sremska Mitrovica jedan od pet lokalnih samouprava koji je imao priliku da ugosti karavan Agencije za bezbednost saobraćaja pod sloganom "Bezbednost počinje sa tobom". Godinama unazad trudimo se da unapređujemo putnu infrastrukturu u vidu rekonstrukcije puteva i izgradnje novih puteva, ali ono što je itekako važno jeste da se radi na edukaciji svih naših sugrađana kada je bezbednost saobraćaja u pitanju. Dakle, da se poštuju saobraćajni propisi i da se stekne u vidu to šta je osnovna kultura saobraćajnog ponašanja. Lokalni savet za bezbednost saobraćaja je u dobroj saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja na dobrom putu kada su te edukacije u pitanju i sprovodimo ih vrlo često u vidu dodele besplatnih autosedišta našim najmlađim sugrađanima, u vidu edukacije na saobraćajnim poligonima. Tako da na taj način pružamo tu vrstu pomoći i podrške svima, pogotovo našim najmlađim sugrađanima kada je bezbednost saobraćaja u pitanju.
Najvažnije jeste to da je danas taj karavan bezbednost počinje sa tobom tu i u nekom drugom svetlu gde izvodimo performans i gde imamo jasnu sliku onoga šta možemo da vidimo kao posledicu saobraćajne nezgode, odnosno nesreće. Jako nam je važno da svi naši mališani, sva naša deca koja su danas prisutna tu, da se prosto, da prosto sve ovo usvojeno danas prenose i da se kroz medije na najbolji mogući način prenese koliko je važno da budemo u saobraćaju oprezni i bezbedni i na taj način sačuvamo i sebe i svoj život i druge učesnike u saobraćaju. Performans koji je danas prvi put na ovakav način sproveden u centru grada Sremske Mitrovice prikazao je jasnu sliku posledica saobraćajnih nezgoda, gde je u proteklih 9 meseci registrovano 865 saobraćajnih nezgoda u Sremskoj Mitrovici.